Vladina radna grupa koja obrađuje spiskove bivših radnika društvenih firmi završila je prvih 28 preduzeća od 117 koliko ih je bilo na području Niša. Projekcija je da se na ime neisplaćenih plata duguje 1.700.000.000 dinara, što je manje nego što se vodi na grubom spisku Agencije za privatizaciju, jer se na njemu poneko ime našlo više puta, neka čak i na 6 mesta. Ja sam od samog početka unazad za 2 godine tvrdio da cifra od 3.400.000.000 za grad Niš nije tačna, da broj radnika nije tačan, što se sada i pokazalo. Radna grupa nije želela da se veže za bilo kakve rokove. Iako je Niš pokrenuo ceo postupak i zbog niških radnika je formirana posebna komisija, sada će primjer tog grada poslužiti kao model za rešavanje problema širom Srbije. Proces je malo usporilo s obzirom da je Niš poslužio kao pilot za rešavanje ovog problema na nivou celokupne Srbije, a podsjetit ću vas da na nivou celokupne teritorije Srbije ima preko 1000 preduzeća, odnosno oko 80.000 bivših radnika. Mnoge je izdalo strpljenje, ali njihov predstavnik je optimista. Strpljenje treba da donese rešenje, morat ćemo da sačekamo, rade ubrzano, dobili su zadatak i rekli su od nekoga i prema tom nekom treba da šalju izveštaj o njihovom radu. Oni su rekli da će to u najbržem mogućem roku raditi sa nama ili bez nas, jer su oni u obavezi da Vladi Republike Srbije dostave taj izveštaj. Zdravković kaže da je stav radne grupe da se do kraja utvrdi ukupan iznos dugovanja po svim kategorijama, a izveštaj o tome uputit će Vladi Srbije na razmatranje i odlučivanje o modelu i načinu isplate.